Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video na kanal Artistrike. 25. januar je, napolju je super vreme za ono što predstoji danas. Bajkeri danas voze za studente i time im pružamo podršku i vreme je da krenemo u vožnju. Prilično rano, a kolege već na putu. To može da sluti samo na dobro. Pozdrav na vožnju, jeli? S obzirom da je sunčano i da nije mnogo hladno, stvarno se nadam da će se skupiti bar 300-400 motora, vidjet ćemo. I vidi se da smo ranoranioci i ne kaže se džabe ko rano rani, ceo dan vozi motor. Polako, ali sigurno dan počinje. Skupljamo se. Ili ti što bi rekli, nismo mi ovdje došli da se skupimo, nego da se raširimo. Kao što vidite, uspeo sam među prvima da stignem. Kao što sam i planirao. Idemo da vidimo gde su te bananice. Pazite, ovo se snima, tražimo Bobija za bananice. Znači, poranili smo, stigli smo. Daj bananice! Zdravo, Miloš Dukati na forumu. Znači... Da, kurac, brate. Pazi, ovo mora sve da se dokumentuje, da ne bude da je bilo laž, prevara, ovo Izvešćete studentima, brate. Hvala. Poneo sam i ja, tako da bit će i za studente. Obećanje je ispunjeno. Dvadeset do 10 je i sve više i više bajkera se skuplja, tako da će ovo biti po svemu sudeći jedan veličanstveni skup i vožnje. Ja neću više smarati, uživajte u videu.
naročito oni što su došli od dalje, da kažem, puno ljudi je došlo kroz maglu, stvarno respekt, svaka čast. Bravo. Znači nismo tamo da bilo koga maltretiramo. Pomozite redarima ako ostanu vozila u koloni, jer će ostati, mnogo nas. Znači da lepo izvedemo ta vozila, da ih isfiltriramo kod nas, znači ono, ako vas redar zamoli da se pomerite se i tako dalje. U koloni je mnogo nas ima, ne moramo da vozimo 2 po 2, možemo da popunimo celu ulicu, ali molim vas sledeće, u okviru trake da bude red, da ne bude međusobnog preticanja. Svi znamo da su ovde svi najbolji vozači na svetu. Tako je. Ne morate da pokazujete to u ovom trenutku. Znači, bit će sporo, bit će dosadna vožnja, ali to je jedini način da bude red. Pomozite nam da bude, da sve prođe, kocica mace na navijanje, eto tako. Da pokažemo da može tako. Van toga, što bi rekli, vatru u srce, osmeh na usta i cepo. Bravo. I vreme je za pokret. Izvoli. Bravo, puno! Evo i tebi još jedno. Bravo. Mamu.
stotine motorista se okupilo, a i ja sa njim. Ajmo da snimimo i onaj deo tamo. Hvala.